Zgode i nezgode malene lutkice Line. Lutkica Lina i slatkiši. Bio je poprilično tmuran i vjetroviti dan, pa je lutkica Lina odlučila jutro provesti u kući uz šalicu toplog čaja. Ali kada je ušla u kuhinju, sjetila se da bi mogla uzeti nešto slatko. Bila je tiho dok se šuljala po kuhinji, jer nije željela da ju mudri prijatelj Medo vidi, jer je znala da će joj reći: Lutkice, znaš da slatkiši nisu zdravi, moraš paziti koliko ih jedeš. Lutkica Lina otvorila je ladicu i rekla: Samo jedan mali gric čokolade. Njom, njom, njom. Ali gledaj kako me gleda onaj keksić tamo, pa moram ga pojesti. Njom, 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 njom. Mogla bi samo jednoga ili dva. O, da, njom, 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 njom. O, pa tu imam i bombončića. Ako pojedem jedan ili dva, ma neće mi biti ništa. Sigurna je bila lutkica. O, pa ja još jednu čokoladu imam. O, gle, i čokoladna krafnica za mene. Njom, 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 njom. Gunđala je lutkica uprljanih ručica i obraščića. Na ulazu u kuhinju došao je Medo i rekao: Lutkice, znaš da puno slatkiša nije... Lutkica je zaustavila Medu pa rekla: Znam, Medo, nije zdravo, ali ovo je tako fino. A nisam puno pojela, samo pomalo svačega. Medo je znao što će se dogoditi, ali je pustio lutkicu Linu da sama vidi da je pogriješila, jer je puno pojela slatkiša. Prošlo je nekoliko sati i tužna lutkica Lina došla je do Mede i kroz suze rekla: Medo, Medo. Medo je upitao lutkicu: Što je bilo, malena? Zašto si tužna? Lutkica Lina mu je tužno odgovorila: Boli me jako trbuščić i ne osjećam se dobro u svojem malenom tijelu. Možeš li mi ikako pomoći? Medo je odgovorio: Znaš li možda, lutkice, zbog čega bi te trbuščić mogao boljeti? Lutkica je tužno kroz suze rekla: Mislim da me boli trbuščić od previše slatkiša koje sam danas ujutro pojela. Mislim da nije bila dobra ideja da ih toliko pojedem. Zar ne, Medo? Medo je rekao: Tako je, lutkice moja mala, slatkiši nisu zdravi, pogotovo kad ih pojedeš toliko puno kao što si ti. Od sada ujutro nemoj jesti slatkiše, već pojedi nešto zdravije. Jabuku, krušku, maline ili borovnice. Lutkica Lina se zahvalila Medi i dala mu je jak zagrljaj. Zatim joj je Medo skuhao topli čaj od kamilice. Lutkica je sve popila, zatvorila okice i zaspala. Kada se probudila, više ju nije bolio trbuščić. Osjećala se puno bolje. Sada je opet bila sretna, vesela i gladna. Ali ovog puta je uzela slasnu crvenu jabuku i počela ju jesti kada je Medo došao i rekao: Kada god poželiš pojesti slatkiš, sjeti se da nam priroda daje puno zdravih i finih slatkiša, a to je voće. Slatko je i prepuno raznih vitamina. I poslije takvih prirodnih slatkiša se nikad nećeš osjećati loše, malena. Lutkica Lina dala je Medi još jedan zagrljaj, pusu u obraščić i obećala da neće više jesti puno slatkiša i da od sada želi više uživati u prirodnim slatkišima, voću.